Tečeny! Znam ja šta je za ono. Ne može da stani Ferrari, a motor mora od Lamborghini u bar. Oj, joj, ima ulje za selo. Ej, ja ovdje s traktorom motor, evo ovdje nisam ima, ti ima i kao ima. Ovdje gužu uzme. Hoće da pokida jedan od 3. Nema, 4 ima. 3. Ja bih to skinem s koliko u bicu. Govorio je kole da se skini. Govorio je kole, treba je skin čovjek odnije. Ja. Ja viko da je ovo.
Evo ti jedan, ne uve dva, ko hoša rako? Meni treba kaži ni jedan. Evo, na zadnju, pa on bi klobaca išao. Bolje svi meni pa su... Kako tam pogodim se jedan dio? Imaš makar kose je ovo, ali... Imao sve uče. Ne, ali lijepo mi je meto sad osu. Sam ga pokupi. Ima oni stoki, ono, vidao ti. Sad mora je pokupi. Ovo je bolje pokupi. I šta bi, Kike, koji džip uzimaš? Avdo, skloni taj kamen smeta. Dobro. Ideš to. Zamuti vodu.
kitanje. Jel taj Kemal? Aj Kemale, aj! Dok nam pasti neće, ostavio Ajrona svoju hrabrost i umijeće. Ostavio Ajrona svoju hrabrost i umijeće. Svoju dušu, ne ruši nam našu Bosnu, ima Drina još sinova, ubiši šajne sokolo. Thank you.
te sponzor. E ako ja ne dođem do 4, ja trebam da dođem. Ti idi s kombijem pred kuću, imao 4 rodi. Pa ima sinan, bit će. Pa bit će sinan, ako ja ne dođem, ja trebam da dođem. Eto, spuštamo se dok prema. Pa dobro, ako ne dođem do 4 pred kuću, da se nađem. Daj Bože. Koga zvao? A Sovajda, to će da. Sad će kada ja ključa, ovo je... Pa živi ključ? Pa kod mene. Što nisi ostavio? E, jebo ti meni. Thank you.
Dečan. Off road. Ne, kako no, off? Tako, nemoj da off ratovi. Off ratovi. Ono ne mi dao kruzao. Kako će ti izlaži, budica nije? Pa uvozi kad se dere puno. Boga. Ništa sad. Sam i u mene je bilo da pisam onaj. Sve je na policiju vam da zakačio vas. Tako ga malo sad, samo par pogura da idu. Izaći. Je 6 puta 6. Aha. Ima jedna dvojica guraju. Trebamo još da skine. Gotovo, daj odmah biti. Kole, suki! Gdje ti burac? Gdje se ne vidim uzu?
Ode prva. Nema prvi.
Ne može upali. Gde ugasi svjetla, ej, stare. Šta je kole? Nema goriva. Isto kod da goriva nema. Ajde, suki! Bez gasa, bez gasa. Sinu vam ekipu. Jeli ga, smetaju nam. Daj, stao, nekidi. Pojačaj.
Gine za jarana, ej!